U okviru realizacije projekta Širi mir, udruženje građana Connect u saradnji sa kulturno-umetničkim društvom Gajret organizovala je žurku i druženje sjeničkih srednjoškolaca. Na žurci su promovisane parole usmerene ka ukazivanju na nasilje kao negativnu društvenu pojavu. Okupili smo se večeras da bi zajedno proslavili 2. oktobar, odnosno Dan protiv nasilja. 2. oktobar je tačnije rođenje Mahatme Gandhi. On se borio u Indiji protiv nasilja i po prvi put u Sjenici obeležavamo ovaj dan, odnosno dan protiv borba protiv nasilja. Ovu žurku i sve zasluženje za sve ovo ovde, to je udruženje Connect i udruženje Mali Princ. Nas 12 srednjoškolaca, prošli smo obuku i to je bilo 6 učenika iz tehničke škole i 6 učenika iz gimnazije. Imali smo trodnevnu obuku gde smo govorili protiv nasilja. U mesecu oktobru imat ćemo zadatak da po našim školama idemo po odeljenjima i da vezano za sve ovo jeste da ljudima pokažemo da su naša prava jednaka i da je život bez nasilja mnogo bolji. Pa ova žurka se organizuje u okviru projekta Širi mir. Taj projekat je udruženje Connect otpočelo sa realizacijom 1. septembra i u partnerstvu sa organizacijom Mali Princ. Tako da je ovo jedna od naših aktivnosti koju smo iskoristili kako bismo promovisali Međunarodni dan nenasilja koji se obeležava upravo danas, 2. oktobra. Taj Međunarodni dan nenasilja su Ujedinjene nacije 2007. godine odredile kako bi se u svetu taj datum slavio kao dan rođenja Mahatme Gandija koji je oslobodio Indiju, a istovremeno bio je začetnik filozofije nenasilnog otpora. U okviru ovog projekta 12 srednjoškolaca već je prošlo trodnevnu obuku u kojoj smo radili predavanja na temu tolerancije i diskriminacije i promocije nenasilja. Ovo je njihov prvi korak u javnosti ka promociji tolerancije i diskriminacije. Nakon ovoga srednjoškolci će u parovima u svojim školama u toku oktobra imati realizaciju radionica koje će održati u gimnaziji i tehničkoj školi. Naravno, sve ovo ne bismo uspeli da nije bilo prvo podrške Kancelarije za ljudska i manjinska prava koja ova program sprovodi u okviru programa antidiskriminacione politike u Republici Srbiji, a također tu je i naša partnerska organizacija Mali Princ koja nam je u velikoj meri u ovom projektu pomogla. Pa drago mi je da sam dio ovog događaja i da sam pomogla udruženju Connect. Skupio se veliki broj mladih ljudi da isprati ovaj dan borbe protiv nasilja. Videli ste i sami kako je bilo zabavno i nadam se da će večeras biti odlično druženje. Žurku u kafeu Vava Zu posetilo je dosta srednjoškolaca. Kažu da će poruku o širenju mira pokušati da prenesu svim svojim drugarima.